Vrtit ćemo dok ne upadne, brate. Znači... Ajde, molim te, udaj treći skat. Joj, Bože, hvala, jebem li ti? Drugi rođendan, brate, Piši to u kalendar, da. Jao, brate, pa kao da mi se dete rodilo, kao dete da mi se Ajmo rodilo. prognoze. Te, bra, Mestimično oblačno 20 stepeni. 1.700.000. 150.000. 25 ništa. 450. Pa mislim da će bar pola miliona da da. Ajde to! Još jedan! Jebote, 450.000! Kuku! Ja sam rekao 150.000 evra. Kuku, Bože! Kuku! 15 spinova još. Kuku! Tako je, bre. Hoće da vrati Znači sve. da je ovo 5, koliko bi to bilo? 2 miliona? Bilo bi mnogo, brate. Mnogo. No, nek. Ajde! Gledaj. Ajde! Koliko je lud sad, brate. Jao! Koliko je lud sad. Neelektrisan, rajzo vrat. Tačno A sam mislio. koliko smo ga vrtili i red je da nas ispoštuje, evo to je malo još, brate, mora još mnogo da platimo. Mora. Tako je, bre. Ajde. Ajmo još 15. Gergoj, ajde. Koga? Ajde. Daj bro još 15 spina, ajde. Daj još 15, mora, bravo! Ajde! Uđi. Bravo! Ja, 112.000 dinara su 3 bonusa, alo! Jebote! Majko mila, šta radi igrica? Evo ja se krstim, nije mi dobro, brate. Buraš, što najsmešnije ovo ako nastaje ovako, mi vadimo pare! 300.000! I još 45! Alo! Mora još 15. Daj još 15. Ajde još Dobro, 15. blizu sam. Mora. Sam rekao 1.700.000. Ajde. Ja. Ja sam rekao 5, čekaj, bliži će. Ja sam rekao 150.000 evra. Ja sam rekao 450. Bože, Ja sam rekao bar 2 miliona. Bože, lažite, kerovi, lažite. Nema li Nema liniju, brate. Ej! Daj 5 babe, bre. Nije 4. Ajde, što se usporio, Vreme. Vreme je! Za bebe. Rekao da staneš. Ajde. Ja. Aj, sad ga čačka, aj sa 3. Ide, ajde. Aj 3. Lala, daj 5 kera, bratu. Ajde, šta ga daješ u prvi? Lela. Daj 5 Ajde, slika, druže, može i 5 daj. slika, brate, ne mora produžiti, daj 5 slika. Ajde! Ja! Tu jebote. Neka, bravo. 3.200.000 ljudi. Ljudi? Au!